grad poznat po sovama, grad koji zvanično ima jednu od najlepših ulica na svetu, grad čiji je zaštitni znak mamut, ali i mesto koje se prepoznaje po narandžastoj boji. Sve su ovo jasni nagoveštaji gde se naša ekipa našla prethodne nedelje. A kada bi vam rekli da je ovo mesto carstvo bundeva, tikvi ili ludaja, jasno vam je da smo stigli u Kikindu. I to na manifestaciju koja se održava baš u slavu ovog slatkastog povrća. Dani ludaje, manifestacija koja predstavlja idealnu kulminaciju turističke sezone u ovom gradu na severu Banata. Svake godine privuče reke turista ne samo iz naše zemlje, već i iz okruženja, a nije tajna da je ovaj događaj upisan crvenim slovima u kalendare rumunskih turista, kojih na desetine hiljada dođe za ova 4 dana. Ove godine čak ni loše vreme, 3 prohladna dana ispunjena padavinama, nisu uspjela da upropaste dobar provod i da smanje posetu, jer Dani ludaje za lokalno stanovništvo nisu bilo kakva 4 dana u godini. To je vreme kada njihov ponos, njihove bundeve, ludaje, igraju glavnu ulogu, tada se samo o njima priča, a ako nešto Kikinđani vole, to je da pričaju o ovom povrću. Pa predstavlja to, evo vidite ovako, lepo prijateljstvo, lepo druženje, a to je nešto najbitnije. I kad dođu ovde? I kad dođu, da uzmu naravno da probaju proizvode naše sa ludajom. Svi koji dođu, vraćaju se ponovo da kupuju, tako da je zaista prepoznatljivi smo. Prosimo udruženje Suvača je prepoznatljivo po proizvodima od ludaje. Lala i ludaja, to je asocijirana naše da se to kod nas uzgaja i radimo ove proizvode od ludaje i trenutno naše udruženje iz Iđeša je brendirano pekmez od ludaje, pravimo sok od ludaje, liker i normalno kolače i tako da to. Veliki spektakl. Mi smo redovni ovde i dolazimo redovno. Merimo obavezno, donosimo našu bundevu koja je, mada smo mi iz područja koje ima jako veliki kolebanja temperature, jako velike temperature danju i malo noću padaju. E onda ide obrnuto i tako sve, tako da ona traži konstantnu varijantu da bude oko 20, između 20, 25, 28 stepeni i onda ima, na primer, kao što je ova sad što se meri iz Mađarske. Kao što i sami imate priliku da vidite, narandžasta boja dominira, boja ludaje. A na štandovima su posetioci imali priliku da probaju sve što se od ludaje može napraviti. Ipak čini se da je najveća gužva bila u delu gde su slatki specijaliteti držali glavnu reč. Uglavnom poluprazni štandovi govorili su u prilog činjenici da domaćice nisu uspjele da spreme delikatesa od bundeve kolika je navala bila. Svako je želeo da se dočepa svog parčeta bundevare, džema od ludaje ili raznih drugih đakonija. Zato što je najzdravija. Najzdravija, to je banana, zdravija od banane, da vam kažem. Ko je nije probao, treba da proba, pa će da vidi. Neće više nikad bananu kupiti, nego će uzmati. Ludaja, bundeva, kako god, uglavnom to je naš brend naše Kikinde. Onda mi pravimo pite sa ludajom, pravimo štrude sa ludajom, torte sa ludajom, rolate sa ludajom, džemove, slatko. Ma svašta, sve ono, ne znam da li prostoji neki kolač, recimo, ili slan i sladak da nije zastupljena ludaja. Ove, recimo, pite koje mi pravimo, to su tamburice. Znate li šta je tamburica? To su one dugačke ludaje, tako je. To oni su najbolji i najlepše za pite. I za pite i za torte. Mogu one okrugle, oni su više za te čorbe i šta ja znam, potaže i to. Za pite, rolate, torte, to su ove te tamburice naše poznate. Ne treba mnogo šećera jer su slatke, one su pune šećera. Tako da, taj šećer što je od ludaje zdraviji mnogo nego ovaj šećer koji recimo se dodaje. A sve ove ostale bundeve ili ludaje okrugle, one su mnogo vodene i manje slasti imaju u sebi. Ovo je jedna tradicija, recimo gosti koji dolaze iz Rumunije, Mađarske i ovih zemalja traže gde je udruženje Suvača. Oni se vraćaju, kupuju, zapamtili su, znači to je već godinama, to je tradicija možda 10 godina gde smo mi zastupljeni kod naših prijatelja, Rumunija, Mađarska, Hrvatska, uopšte ova okruženja naša oko Srbije. Pa ide sve, mogu vam reći, pite najviše. Najviše zastupljene su pite, ali ide i sve ostalo. Idu torte, idu i recimo gibanice, sad ovaj put nemamo gibanicu sa ludajom, ali prodato je, nemamo sad više. Pa žene našeg udruženja spremaju uglavnom kolače od ludaje i koje kakvih drugih kolača. I dolazimo ovde i posećuju naš štand, traže pekmez, traže sokove i
tako da. Šta oni kažu za te vaše proizvode, ljudi koji ovde prodaju, kupuju verovatno? Pa kupuju i u početku je bilo da se svi hvataju da je to pekmez od kajsije. Ali kad bolje pogledaju nalepnicu i kad vide da je, onda su iznenađeni i tako da. I šta najbolje ovde ide? Šta najviše ljudi jedu od ovih svih vaših proizvoda? Pa sve, sve, krofne. Jel naše udruženje ima manifestaciju u Krofnijada 15. augusta. Dođite, uiđeš, pozvani ste. Za ljubitelje nešto jačih ukusa, ukusa od kojih može da vam se i pomuti u glavi, štand porodice Jovanovi Zuljme bio je nezaobilazna stanica. Dok ne probaju, znači to ide ono varijanta, ma daj bre, rakija se pravi od voća, rakija se pravi od šljive, rakija se pravi od... Alo ljudi, zašto sputavate ljudi da probaju od svega da prave? Različitost ukusa je vrh. Kad bi sve, što viš kad bi svi bili jednaki? Da li bi to bilo zanimljivo? Svi su onako kao stidljivi i onda mora da budeš malo agresivniji da oni priđu. Kad priđu, onda proba, slijedi proba i odmah kao daj mi flašu da probam. I kraj priče. Pa ima poseban šmek, ne može tačno da se kaže. To ne može da se objasni. Nego mora da se proba. Pa pravimo je slabiju na 40 stepeni pravimo, tako da je na slabijem kraju. Otac i sin, Dejan i Danilo Jovanov, u Kikindu dolaze već duže od 10 godina. Prvo su bili isključivo takmičari. Hteli su da pokažu Kikinđanima da i u Uljmi mogu da se uzgajaju džinovske ludaje, ali danas su tu da pokažu da od bundeve mogu da se prave i odlične rakije. A proizvodnja rakije od ludaje je daleko teži posao od proizvodnje bilo koje druge voćne rakije. Nije blizu isto. Znači mora da se ide kompletno čišćenje svega toga, mora se čisti od zemlje i bundeva mora da se ljušti, mora se vadi kompletno ona loža iz nje. Komplet sva da ne bi došlo do zakišeljenja i svega. Merenje pH vrednosti je obavezna, znači ide u komljavanje, mora bude da se usitni baš ono maksimalno. Njena komina počinje da bude, ona je žitka i dosta je neobična. E sad ona ima nekad ima jako veliki procenat šećera, nekad nema. I onda je tu jako velika prekretnica u svemu tome. Da li ćeš, da li nećeš. Dešava se da su ljudi pokušali da peču od običnih, pa su dobijali takve varijante ili nisu bile potpuno zrele, pa se dešavalo da su prelazili u acetate, jer ona jako sadrži mnogo acetata prilikom pečenja koji mora da se izvade. I onda je tu veoma zanimljiva priča oko svega. Sve je krenulo tako, prvo počeli smo da uzgajamo od bundeve. Loš glas o selu i onda smo rešili da malo to izmenimo. Uzeli smo dve semenke, u stvari bilo ih je više, ali dve su bile onako i posadili smo ih. I o jedna je bila 148 kila, mi smo 2012. pobedili i pravili smo pitu bundevaru za celo selo, što imate na YouTube-u i sve to. I onda je bila varijanta druge godine, dolazimo 2013. dolazimo ovde i sad, pošto je sve to bilo medijski spektakl, dolazim gore i voditelj programa pita i šta će da bude sad sa ovom bundevom? I ja se okrećem i pogledam, stoji flaša od rakije. Eko, pravimo rakiju. I onda počinje cela priča o tome. Ipak degustacija slatkih i slanih delikatesa, rakija, likera ili sokova od bundeve za našu ekipu bila je samo uvod u glavnu atrakciju manifestacije, takmičenje za najveće bundeve. Dok su se sudije spremale da mere jednu po jednu ludaju, čini se da je bundeva prošlogodišnjeg pobednika Tibora Kokajija iz Mađarske na prvi pogled pobrala sve simpatije. Odmah se po svojim gabaritima izdvojila od konkurencije, a čini se da je glavno pitanje svih posetilaca bilo da li će ovaj džin oboriti rekord dana ludaje. Odgovor je bio pozitivan, pošto je vaga pokazala da je Tibor u Kikindu doneo ludaju od 716 kg. Nagyon sok energiát fektettem ebbe a tökbe. Najvažnija stvar je dobra genetika, kvalitetu seme bundeve, koja može da iznese ogromne prinose. Druga stvar je da je klimat u kome uzgajamo bundeve pogodan za ovu kulturu. Naravno, ove godine je također bilo potrebno mnogo vode. Jako sam ponosan i izuzetno srećan što sam uspio da oborim rekord ove manifestacije. Ipak smatram da sam ostavio dovoljno prostora drugim uzgajivačima pa i sebi da do godine premašimo i ovu kilažu.
Koliko je uzgoj ovog gorostasa bio težak posao govori u prilogi činjenica da je pobednik svaki dan samo na zalivanje ove bundeve trošio između 500 i 600 litara vode. A znajući da je uzgoj trajao 135 dana, te da ovogodišnje visoke temperature nisu pogodovale uzgoju ludaja, jasno je da ovaj rezultat ima još veći značaj. Még Magyarországon részt fog venni Martonvásárban. Sa ovom budevom ćemo pokušati da pobedimo na još jednom takmičenju koje se održava u Mađarskoj. Međutim, naš prevashodni cilj je bio da dođemo ovde i oborimo postojeći rekord. Već kada sam je video na njivi, delovalo mi je da će rezultat biti dobar. Posle svega, siguran sam da ćemo ovu bundevu pojesti. Biće je dovoljno za mnogo bundevara. Do godine ću naravno pokušati da dođem sa još većom ludajom. Međutim, iako ne uspem da pobedim, bit ću zadovoljan. Ipak dva puta za redom pobednik sam na ovoj manifestaciji. Részemről ez egy lépcső volt. Jövőre örömmel fogok jönni, akár mekkora is lesz a tök. Naravno, pored takmičenja za najtežu bundevu, održano je i takmičenje za najdužu, gde je pobednik Dušan Janković iz Čuruga sa svojom 259 cm dugom ludaja. Po završetku ovog ceremonijalnog dela, posetioci su nastavili degustaciju na brojnim štandovima. Pilo se pivo od bundeve, uživalo se u slasti džemova, kolača, pita od ludaje, a mi smo rešili da probamo čokoladirane semenke od bundeve. Semenke u različitim oblicima sa mediteranskim biljem, pikantom, pečene slane, crna čokolada sa semenkama, hladno presovana ulja od bundeve, devičanska ulja, brašno, puter, razvija se novi proizvod bundevin protein. Deja, naš vlasnik je došao na tu ideju jer je putovao po svetu, pa u jednom nemačkom selu je bio na ovako jednoj sličnoj manifestaciji, video ovo i došla mu ideja da on nešto ovako napravi u Srbiji. Ekstra hranjeni proizvodi, zdravi, ceo koncept se zasniva na zdravoj hrani, zelenoj zdravoj hrani. Pošto firma koju radimo i poslujemo, u sklopu nas imamo biogasno postrojenje, zelenu energiju, mehanizacija se kreće na metan, CNG, ne zagađujemo životnu okolinu, rešavamo biootpad u bioelektrani, pravimo struju. Bundeva sa naših njiva, od njive do trpeze, na neki 300 hektara bundeva uzgajamo na našim njivama. Mi smo ovde prvi put na danima lude, želimo se prezentujemo što boljim svetlu zarad naše dalje prodaje i našeg poslovanja. Sve u svemu, ovo 37. izdanje Dana Ludaje čini se da je dokazalo da Kikinda ima jakog aduta u svojoj turističkoj ponudi. Ni dosadna kiša, a ni jak vetar nisu sprečili reke ljudi da uživaju u Kikindi u poslasticama od Ludaje. Zato neka vam sredina septembra bude rezervisana za posetu ovom mestu. Verujte da ćete se puni utisaka vratiti svojim kućama.